Mora skineš bundu, ne možemo da doživimo. Kako ne može? Ne možemo da doživimo sa bundom. Ljudi, šta kažete vi? Jel možemo da doživimo sa bundom ili ne? Ja mislim da ono baš i ne možemo, bre. Ne, stvarno da je, pa za svaki dan dušu dala. A da, kako da se skine bunda? Ne može da se doživi ovako. Koliko plaćaš? Dogovoreno. Koliko plaćaš? Ovo na stolu možeš da zadržiš, eto. Ovo? Da. Ali to je već moje. Dobro, ajde. Ajde vidimo. Koliko plaćaš? 100 €! Malo. 150. Malo. Ajde. Malo, ajde. Respekt. Ali čekaj, na Instagramu je za džabe, šta ja sam morao plaćam, ure? Ajde. Jevo te, pa kao. Može 1.500 €. Može. Respekt! Brate, W u chatu, ISKR. Ovo je kao neka sportska varijantica, kao neki sportski scream. Respekt, W u chatu. W u chatu, brate, a? A leđa, da imamo leđa. Ne, opet ću se. Što? Pa nastavi mi dobro ove halanke za mene. A, helanke su Da. problem. Respekt, W u chatu za ženu.